Aleks, u svakom slučaju da svi tvoji saigrač sa strpljenjem očekuju ovu utakmicu u subotu, ja bih rekao da ti imaš možda neke dodatne razloge. Ti si Leskovčanin, tamo si ponikao, igrao za prvi tim. Dogodilo se što se dogodilo, otišao si od tuda, oporavio se i evo te ponovo u Pirotu. Prestoji jedna utakmica za koju ja ne bih rekao da je biti ili ne biti, ima još da se igra. Naravno, ako se bude igrao futbol, a ne nešto drugo. S kakvim vi razmišljanjem ulazite u meč? Pa svi sa velikim nestrpljenjem očekujemo ovu utakmicu. Kao što ste rekli, nije biti ili ne biti, ali može mnogo toga da odluči. Svakako će jedna ekipa ući u prednost posle ove utakmice. Možda i ostane isto ovako, ali opet će jedna ekipa da ima prednost, a to smo mi zbog tog nekog boljeg međusobnog skora. A tako je, imam neki dodatni motiv. Tamo sam debitovao za prvi tim, proveo i neke lepe i neke ružne trenutke, ali sve je to sad iza mene. Igrač sam Radničkog i naravno idemo po pobedu. Ovih dana sreću vas u gradu, organizuje se navijački autobus, ukoliko to bude uspelo potpuno. Biće tu još nekih događaja. Spremni, psihološki pre svega, spremni odlazite tamo bez posebnog respekta, straha, u ostalom zašto bi? Pa da, naravno, nema straha, to je utakmica kao i svaka druga, samo nosi epitet nekog derbija, ali posle nje imamo još dve trećine utakmica, kažem, šest kola, tako da idemo i na ovu utakmicu spremni sa navijačima koji će biti naš 12. igrač. Očekujete sigurno pritisak, pa ajde sa tribina, ali i dole sa terena. Vi ste mlada ekipa, tamo u Dubočici igra dosta starijih igrača koji su prošli mnogo. Pretpostavljam da to može u nekim situacijama da vam bude opterećenje. Pa dobro, mislim pre svega ne na igru, nego na ponašanje, na te sitne odnose na terenu. Pa da, jeste, oni su iskusni, su iskusni su od nas, mi smo jedna mlađa ekipa, ali idemo tamo da igramo našu igru i idemo bez ikakvog pritiska. Tehnički uslovi, obično se pitamo uvek gde igrate, kakav je teren. Ja se sjećam ranije kako je bio, ne znam sad. Kakvi su uslovi za igru? Pa mislim da je u dobrom stanju teren. Istih je dimenzija kao naš, možda je možda za koji metar kraći i uži, ali mislim da je i travnata podloga dobra, tako da nas očekuje dobar teren. Šteta je, neće biti Đurovića, sve to bilo nesmotreno, Bože Mančića još uvek nema, Kamenović se, čujem, priključio, Mančić i Đurović dosta znače. Pa jeste. Đurović može jednim potezom da reši utakmicu. Bože, tu već duži niz godina, on je i Bože, kapitan ekipe, nije igrao od prvog kola, ali šta ćemo, bez koga nema, bez njega se može i mora, tako da i mi moramo i možemo. Možemo da završimo time i idemo da ih pobedimo? Pa da, idemo svakako po tri boda. Pobeda nije imperativ, ali mi idemo na pobedu. Neka se sreću. Hvala.